Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča. Opet smo zajedno. Evo, ponovo smo na istom mestu da vam pokažemo šta i kako dalje. Pripremili smo vam drilove, trapping drilove, koji će vas lagano uvući u motoriku, znači ručni rad, što se tiče trapping distance. O čemu se radi? To su energetski drilovi, znači drilovi koji nam služe da budemo vešti u trenutku kad smo u kontaktu s protivnikom, a nemamo dovoljno vremena da razmislimo i donesemo odluku. Znači jednostavno telo radi ono što je uvežbalo. Krenut ćemo od jednostavnog drila, hubada. Direkt ćeš mi dati, Nikola, u glavu. Znači pomerio sam direkt, jedan pa drugi. Mi ćemo to sad pokazati lagano kako se uplivava u priču. Tu sam. Sad kad sam se zaštitio, mogu da udarim. Sad on radi i ulazimo već u tok. Pošto sam se umorio, radim levom stranom, hoću da pređem na desnu, poklopim ruku i ovo je jedna od varijanti kako se prelazi sa strane na stranu. Tu sam i pokazat ću još jednu varijantu na Huvensao. Opa, evo ga ovde i to je to. Čemu služi ovo? Direkt ćeš mi dati u glavu, udario sam dole protivnika, začešljao ruku i ušao. Ili daćeš mi desni direkt. Kroše, udario sam, opet začešljavam, pravim sebi prostor da mogu da uđem ovde i da radim dalje. To je prvi drill koji ćemo pokazati. U narednom druženju ćemo da vam malo detaljnije ovo raščlanimo. Uradit ćemo drugi drill, recimo LARP SAO drill, i pokazat ćemo čemu služi, a onda ćemo sve to da iskombinujemo, da izmešamo. Recimo LARP SAO drill je priča koja nam služi, direkt mi daješ, Nikola, uvukao sam, uradio sam bon SAO ovde, pošto mi smeta ova ruka, hoću da dođem do njega, sklanjam ruku i radim back fist. Back fist je nadlanica pesnice i on više simbolično se tako zove. Sad ti odradiš isto LARP SAO. Evo, da bih se ja zaštitio kako treba, vidite, ako mi spusti ruku dole sada, hop, on je došao do mene. Ali, ako uradi to i dignem lakat, on će to teže izvesti. I sad, pošto smo se opet umorili, naravno, prelazim na drugu stranu. Hop, tu sam. Tako, sad ti, Nikola, bi mogao da menjaš. Sad ćemo pokazati čemu služi, recimo, ova priča. Uradio je napad, znači odgovorio sam, daj mi sad desni direkt. Evo ga, tu je, zaštitio se, sad sam prošao direkt. Ne, zaštitio si se vusaom, direkt, bap. Znači, čim me je sprečio da dođem do njega, radim priču, dum. Pa opet direkt u glavu, drugi direkt, tu sam, bum. Pa opet isti direkt, bolje se vidi, mislim, proradit ćemo, može i leva ruka, slobodno. Bupa, evo ga, back fist. Kad sam udario prvi put kako treba, onda faktički imam dosta vremena da završim borbu u svoju korist, ako nastavim da radim sve kako sam školovan. I radit ćemo treći drill, neka to bude, recimo, sekirica, mi zovemo, to je po broju 17 iz Arnisa i to ćemo sve objasniti, naravno. Znači, udara se bridom dlana i on se štiti tim saom, pa opet, tu sam, pa sam tu i opet. Kad se on zaštitio ovde, sad hoće da izađe odatle.
izlazi na spoljašnju stranu, van kruga. Izlazak iz kruga radi i evo ga drill. I sad hoćemo da objasnimo čemu ovo služi. Ovako izgleda malo egzotično, kao eto sad tu nešto udaram nekim bridom dlana i tako dalje, ali kad sam ga napao krošeom, odatle me udara. Kroše da ide sutra. Tako je. Znači, može da udari kroše ili swing ovaj, ali će odraditi sada sekiricu. Kad je udario, pogledajte kako mi kontroliše glavu. Znači, gura da bi nastavio dalje. I sad ćemo to da odradimo i desnom rukom. Papa, udarac, gledajte. Hop, da bi mogao da pripremi sebi prostor da što efikasnije, što jednostavnije završi borbu u svoju korist. Hoćeš da ti kažeš nešto, Nikola, ili imaš? Ajmo da odradimo još malo ovaj drill, ovaj sekiricu, na primjer. Taj poslednji drill. Tako je. Ulazimo ovako, jedan pa drugi odmah. Tap, pa opet, pa opet. I sad kad smo to odradili, idemo ovde, radim, znači ulazim u drill koji nema kraja, ukoliko mi tako hoćemo. I sad iz ove priče, pogledajte, opa, ulazim na large saw drill. Pa menjam, hop. A kako bih se vratio u istu sekiricu? Tu sam, pa opet radiš. A ovaj od direkta, Samo nastaviš ovde, evo ga. Pa pređemo na drugu stranu, tako, pa opet na prvu. I onda se dodaju razne varijante. Tu sam, prešao sam ovde, pa ovde uradim, tako je. Tu sam, evo ga opet ovaj majer. Začešljavaš najnormalnije, tako je, hop. I ulazim i drillujem i u nedogled, tako. Znači, ovi drillovi nam služe da motoriku razvijemo, da koordinaciju popravimo, da razvijemo nezavisan rad ruku, naravno nezavisan rad ruku i nogu, i služe nam da budemo vešti kad uđemo u kontakt, da više o tome ne razmišljamo, jer za to vremena suštinski ni nemamo. Za sada bi to bilo to. U narednom periodu ćemo vam pripremiti, malo ćemo raščlaniti ove stvari koje smo radili, da vidite pojedinačno kako to može da se primeni. Jel to, Nikola? To je to. Hvala vam, narode, živi bili. Hvala, živi bili. Odličan prikaz drillova, arsenala udaračkih tehnika na bliskoj distanci. Radili smo drillove koji pomažu da se razvije bolja motorika, koordinacija pokreta, da se izbalansiraju leva i desna strana tela i da u datom trenutku odreagujete na što efikasniji način. Videli smo specifične neke udarce kao što je ta sekirica, kao što je direkt, imamo taj back fist i to je to. Za kratko vreme može da se dođe do dobre motorike. Radili smo drill od direkta, bone saw drill i drill od šamara. Svi ti drillovi rade se nezavisno, a isto tako kao simbioza uplivaju jedan u drugi i može dosta da se šara, napreduje iz različitih uglova i da se prave promene, tako da bi došli što pre do automatizacije pokreta i da bi telo odradilo što efikasnije na pravi način u zadatom trenutku kada nam je to potrebno. Zovem se Borislav Ćosić. Borilačkim veštinama se bavim 40 godina. U traganju za efikasnom veštinom izučavao sam mnogo borilačkih sistema. Na tom putu sam imao mnogo uspona i padova, a to mi je pomoglo da shvatim da nema nedodirljivih i nepobedivih. Da bi veština bila efikasna, mora biti proverena na tvrdom tlu realnosti, jer je čovek vekovima tražio puta i načina da se jačoj fizičkoj sili nasmeje u lice. Eklektički borilački sistem je jedna takva priča.